Poštovani gledoci, sa nama dobro poznato TV lice Maša Đorđević. Dobar dan, dobrodošla. Bolje vas našla, draga Irena. Uvek rado viđen gost. Tako, ja najviše volim da dođem kod tebe i u stvari da pričamo o nekim ispričamo, još nam kafica treba ovde. Ali pre svega edukativnim stvarima, što je važno. Jeste, svako može da nauči svašta nešto kako od tebe, tako i od mene, uz tebe. Tako je. Šalim se. Radionica komunikacijom do uspeha realizovat će se 22. februara, to je subota, a ti ćeš nam malo više reći o tome zašto i kako si pokrenula sve to upravo sa Ksenijom Vujišić. Tako je, komunikacijom do uspeha je radionica javnog nastupa i novinarstva, u stvari prilika da svi ljudi, ne samo mladi ljudi, već savladaju socijalne veštine 21. veka i obe smo, dakle, novinarke, kao mlade smo stale prvi put pred kamere, išle u školu za talente gde smo u stvari snimale emisije, radile intervjue, radile različite istraživanja intervjue i obe se bavile i glumom, koji su tako važna kako bi nas osvestila da vladamo svojim govornim aparatom, svojim telom, osvojili taj scenski prostor i uopšte radili na svom pokretu. I nakon završetka fakulteta političkih nauka i osnovnih i master studija već sam krenula da radim različite radionice po projektima, to su uglavnom bile, dakle, veliki skupovi, što konferencije, i tu sam već negde krenula da radim to i shvatila u stvari koliko je važno da se te socijalne veštine 21. veka savladaju. Zato što danas nije najvažnije da budemo stručni. Naravno, to jeste preduslov za bilo kakav uspeh, ali mnogo puta to ostaje u zapećku ukoliko ne znamo da javno izložimo svoju ideju. Jer nekada sama realizacija ideje njoj prethodi upravo to da se ona plasira na pravi način. Tako da nas dve smo u stvari pokrenule našu radionicu sa ciljem da mladi ljudi prevaziđu tremu, prevaziđu strah, da budu dobri, ubedljivi govornici, da ostvare dobar kontakt sa publikom, jer kako se kaže, govori u putovanje i ukoliko nije isplaniran, govornik koji započne nešto da radi, da krene nigde, upravo tu i završi. Tako da ta priprema je ključan element. Da li ste se temeljno pripremile za sve ono što vas čeka? Biće tu ono, što se kaže, raznorazna pitanja i komentari. Da li ste spremne na sve to? Naravno, program je spreman i negde dosta smo ga mi i po nekim drugim projektima radile, tako da ono što je najvažnije jeste da svi mladi ljudi mogu da dođu kako bi upravo radili na sebi, kako bi osvestili neke elemente. Obično, kada imamo priliku da javno izlažemo našu ideju, mi zaboravimo činjenicu da je svega 7% pažnje naše publike sadržaj koji govorimo. 55% pažnje naše publike jeste ta neverbalna komunikacija, upravo to kako ja sada sedim, kako mi usmerem pogled, šta raditi sa rukama i sl. A 37% jeste naša boja glasa, ton, dikcije i slično. Tako da naša ideja jeste da ljudima pokažemo da nije nekolicina srećnika rođena sa darom za javno nastupanje, da ima tu određenu harizmu. Zapravo statistika kaže da je to 1% ljudi. A šta raditi onda sa onih 99%? Primer je Demosten, najbolji govornik svih vremena iz antičke Grčke, koji se zalagao za određene političke ideje i ideale i on je morao da vežba sa glumcem. Imao je mali kapacitet pluća, bio je sićušan, slabašan, imao je jedan tik sa rukom, nije znao šta da radi, da bude uverljiv, jer je ideja da prenesemo našu poruku. I onda se on upravo nadjačavao sa talasima, plimom i osekom, trčao uz planinu, vraćao se i, dakle, govorio na pravilan način, a onda su mu stavili mač ispod ramena kako bi prosto fiksirao taj moment i kako bi bio ubedljiv. I on je dobrom vežbom došao do toga da sada pričamo o najboljem govorniku svih vremena. Jo, divno. Dakle, ima nade za sve. Tako je, naravno. Da. Maša, ti imaš iskustvo u radu sa mladim ljudima i sa kojim se sve problemima oni suočavaju pred javni nastup? Kakvi su to sve problemi? Pa problemi su različiti, ali opet ja kažem, tri pravila postoje. Priprema, priprema i opet priprema. Dakle, najvažnije je rad, red i disciplina. Najvažnije je da se usmerimo na poruku koju želimo da prenesemo našoj publici. Obično mislimo, jao, šta ako krenem da crvenim, šta ako ne prepoznam boju svog glasa, jer je potpuno normalno da neki suvereno vladaju scenom, a neki ne prepoznaju sebe kada izlažu. A oni zaborave činjenicu da publika neretko ima empatiju prema nama i prirodno je da imaju taj strah i tremu, jer se mi rađamo sa tri straha.
Jedan strah je od napuštanja, drugi strah je od pada i treći strah je od glasnih zvukova. Upravo taj strah od napuštanja se može sroditi sa javnim nastupom, jer postavlja se pitanje šta ako ne odgovorim na zahteve publike? Šta ako mi se neko bude rugao? Šta ako ne prenesem ideju koju želim? A upravo nas to odvlači u naše primarne potrebe, a to je da prenesemo određenu poruku. Tako da publika je u stvari tu da nešto nauči od nas, a ko će da nas kritikuje, ko će da traži grešku, to je verovatno osoba koja je navikla da mu drugi pridikuju slično, a takva mišljenja nam nekada i nisu kompetentna i poželjna. Tako da, problemi koje vidim da imaju mladi ljudi jeste upravo taj problem sa neverbalnom komunikacijom. Nekada su i tekako stručni, ali prosto telo nas mnogo puta odaje, ruke su tu ključni element, onda se postavlja pitanje šta, kako treba da držim ruke. To može da se kontroliše? Najvažnije je da se ove vežbe posećuju i ove radionice da se upražnjavaju iz razloga što ćemo mi shvatiti kakav je naš senzibilitet. I shvatiti u stvari kroz te vežbe, Sokrat je rekao, progovori, reći ću ti ko si. Stoga važno je da radimo na sebi i važno je da osjetimo šta je to što zaista ide iz nas, iz nekog našeg senzibiliteta, a koje su to negde pokreti vežbe koji su prosto naučeni. Zato je, mi kažemo, naravno da veliki problem sa rukama imaju profesionalni glumci, pa ih neretko snimaju, dakle, u jednom krupnom kadru, kako ruke prosto ne bi otkrivale te neke nedostatke, ali ukoliko je nama miso dovoljno usmerena i ukoliko ruke prate potpuno prirodno našu miso, to je onda dobar put za rad. Tako da, učimo i vežbe disanja. Neko će reći vas da je mlade, možda vaše... Ajde, pokaži nam jednu vežbu sa disanjem. Pa, u stvari, najvažnije je kada... Ako smeš. Naravno, apsolutno. Najvažnije je u stvari kada uzimamo dah, da ga uzmemo pravilno. Dakle, prvo punimo naš stomak, zatim pluća i ostatak vazduha, protok ide na leđni deo. Dakle, uzmemo dah. Dakle, ovo je odlična vežba i kada ležimo, pa onda vidimo u ovom međurebarnom delu da i tekako možemo da ispunimo, dakle, ovaj deo vazduhom, zadržimo dah i onda možemo da izgovorimo da u stvari vidimo koliki je naš dah. Jer neretko kad neko stane pred scenu, ima problem da kaže sve kao da istrčao maraton, što pre da kaže mnogo reči u malo vremena. A Mark Twain je primer koji je jednom rekao, nemam mnogo vremena da vam napišem kratko pismo, pa ću napisati neko duže pismo. Jer momenat da ostavimo prvi utisak, nemamo drugi put priliku za prvi utisak. Tako da, eto, možemo zajedno ako želiš da probamo tu vežbu. Dakle, napunimo stomak, pluća, leđa, isto tako, dakle, na nos uzimamo udah, ispuštamo, dakle, kroz usta, a isto tako prvo praznimo stomak, pluća i onda leđa. Jel može? Ajde, ćeš prvo ti da nam pokažeš. Ajmo zajedno. Ajde. Dakle, uzimamo dah. I naravno, dakle, to se ozbiljnom iskusnom vežbom prosto... Dokoliko možemo. Tako je, ali važno je da je dah sve duži i duži kada se on napravila način vežba. Tako da... Ovako bi bio kratak i neupotrebljiv. I zašto je važan u stvari pravilan dah? Zato što ćemo imati veći kapacitet i kiselnika i samim tim to utiče i na naše raspoloženje i na koncentraciju. Tako da sve ćemo raditi na radionicama koje su interaktivne i obećavamo sigurno dobru edukaciju, ali isto tako jedan dobar, lep ambijent gde ćemo se družiti i učiti jedni od drugih. A to jeste suština. Lepe žene, šta više reći. A kako da savladamo tremu i strah? To, ja mislim da svaki drugi čovjek ima taj problem. Pa kaže se kako bi nestala ta trema i nestao taj strah, moramo se suočiti sa tremom i strahom. A to je upravo ta vežba. Izložiti se pred određenom publikom i još osvestiti moment da javni nastup nije upravo ovaj ambijent gde je mnogo kamera, mnogo reflektora ili ako uživo smo na pozornici. Javni nastup je sve. Javni nastup je da nas dve sad sednemo u kafić i da želimo da pregovaramo ili osmišljamo neki projekat. Javni nastup je kad ja odem kod vas u režiju i pitan kada će snimanje. Dakle, to može biti svaka situacija. Tako da moramo se izložiti toj situaciji, moramo raditi na sebi, a upravo kroz ove vežbe koje sam navela prethodno, mi povećavamo naše samopouzdanje. I upravo kada smo mi sigurni, kada kroz ove vežbe shvatimo koje su naše komparativne prednosti, koje su naše vlastite predispozicije. Mnogi od nas ne znamo u stvari za šta sve imamo talenat i kapacitet i koliko možemo da imamo i dobar intenzitet govora, koliko boja glasa se ne može promeniti. Prosto nečiju volimo, nečija nam prija, nečija ne, ali dobrim vežbama može se lepo to postulirati da prosto bude prijatno tuđem uhu. Tako da uz te vežbe svakako osjećamo se sigurnim.
pa čak i imamo mane svi, to je prosto prirodno i mnogo puta želimo da ih sakrijemo, pa onda imamo problem šta ako publika vidi to i to im bude primarno dok ja, na primjer, nešto izlažem. Hajde naše mane da pretvorimo u komparativne prednosti, hajde da nadjačamo ovo što postoji kod nas, što je dobro, što ćemo osvestiti i samim tim na taj način se sigurno stiče. Ali preduslov je za to rad na sebi i da shvatimo koliko su ove socijalne veštine 21. veka važne. Da. A koliko je važno da ovladamo novinarskim žanrovima? I sama znaš... Što je to tema, mislim. Tako je. Da. Bavit ćemo se i novinarstvom i nije slučajno što su ove dve discipline i profesije stavljene u jedan program i sama znaš koliko je važno da se postavi pravo pitanje, koliko je važno da se kroz pravo pitanje, a nekada i pod pitanje, više stvari razume, analizira i shvati. Jer je to preduslov kad imamo određenu ideju, kako da je pripremimo, kako da budemo koncizni, kako to da izložimo ljudima, upravo kako je rekao Mark Twain, biti koncizan. Dakle, pored toga učit ćemo i umeće slušanja koliko je važno. Jer i sama se slažeš, nikada nas niko do sada nije učio kako da slušamo. Dakle, obično i kad se predstavljamo Maša i Rena, ti zapamtiš svoje ime, pitanje da ćemo se sljedećeg puta vidjeti. Tako da ćemo ovdje učiti i to umeće slušanja, radit ćemo vest kao osnovni novinarski žanr, dakle, nešto što, ne verujem ja da većina polaznika želi da bude novinar. Možda neko dođe, ljudi koji studiraju pravo, ekonomiju, ali to je važno jer sutra ukoliko žele da bude preduzetnici, kako će oni, dakle, svoju vest plasirati drugim ljudima. Tako da učit ćemo vest, radit ćemo intervju, isto tako imat ćemo i goste iznenađenja kojeg će moći da intervjuišu, to će biti itekako kredibilna osoba u svojoj profesiji. Stoga imat će paletu stvari. Tako je, palet, pregrš stvari i na njima je u stvari samo da budu dobro raspoloženi, da budu spremni za rad, bit će određena interaktivnost i radujemo se svi da učimo jedni od drugih. Koliko to traje? To je dakle jednodnevna radionica, petočasovna, od 12 časova do 17 časova u hotelu Cepter, u samom centru grada će se realizovati. Prijave su nam u toku i radujemo se što vidimo da su profili različitih sfera interesovanja uputili, dakle, se na našu radionicu. komunikacijom.uspeha@gmail.com je naša mail adresa putem koje se oni prijavljuju. Isto tako postoji Instagram stranica komunikacijom.uspeha i raduje nas što iz dana u dan imamo dosta upita i uopšte ono što nas dodatno raduje jeste i podrška drugih ljudi koji su tekako kredibilni u svojim profesijama, koji su prepoznali značaj ove radionice i naravno mi smo također voljne da pohađamo neke druge kurseve i zajedno svi da se usavršavamo. Je li ograničen broj prijava? Da, broj mesta je ograničen. Do 50 ljudi je optimalan broj koji će prisustovati ovoj prvoj radionici, ali isto tako, pošto već sad vidimo da postoji veliko interesovanje, u perspektivi će se to također održavati, ali eto sad ova prva da prođe baš onako kako smo zamislile. To vam i mi želimo od srca da prođe kako treba. Evo još jednom ponovi mail adresu gdje mogu da se prijave. Svi zainteresovani koji žele da savladaju socijalne veštine 21. veka mogu poslati upit na mail komunikacijom.uspeha@gmail.com, Hotel Cepter, 22. februar i radujemo se da svi učimo jedni od drugih. Hvala vam posle dana zaljubljenih. Da, i pozivamo i tebe da dođeš na našu radionicu, jer i ti kao neko ko je iskusan u novinarstvu, u svojoj profesiji i uopšte doprinosi ovako lepim temama, sigurna sam da ćeš imati mnogo konstruktivnih savjeta da daš mladim ljudima. Hvala ti puno, očekujte me. Očekujte neočekivano. Hvala ti puno i vidimo se 22. februara. Hvala tebi. Hvala još jednom.